Kuchen. Volim. Meni moment biti šeš. Evo, opet provociram. Ne provociram, nego hoću da se nasmijem s tobom, budalo. Slušaj. Gdje mi je smešno? Zato što su mi ljudi rekli meni ništa nije smešno. Ljudi su mi rekli da ti mene tražiš. Koji ljudi? Nebitni to tako. Gdje te tražim? Gdje? Kao po kući. Gdje? Tiše, šta ti je, Bačoviću? Si normalna? Nisam normalna i nije mi dobra. Se našmrkala? Ti neko nešto ubuje? Evo, opet mu nisam. Ne znam šta ti je, šta si... To, kuda smo... Pa nisam normalna, nije mi dobra. Kuda smo na onaj Dana White, pa da nas, pa kao da se... Kume McGregor i onaj, kad se osjeća, hoće to ući. Šta ti, opusti se, normalno pričati sa mnom. Ajmo izaći napolje, sam pričat, hoćeš? Češ sam da popričamo, lagano, kako god hoćeš. Ajmo sam, ajmo naprav kafu, normalno, opusti se, čovječe. Nemamo do večeras, do jedan, nemamo ništa. Čovječe, ja ti nisam ovdje, alo, ja ti nisam, jel me kapiraš? Rekao sam ti sve jutro, čovječe. Nemoj, bez veze praviš lažnu frku. Ma koju lažnu? Pa šta hoće? Ne vremen moćem da se udaram ovdje. Pa šta, pa ti udaraj se ako nisi normalna. Idi, ubij se ako nisi normalna, jebote. Mislim, glupa priča to. Šta meni to pričaš, čovječe? Kakav ja problem s tobom imam i ti sam? Ma ja nemam problem. Pa što prilaziš meni sad i krećeš da se dereš, meni unosiš u bolju? Tebi. Nego, kome? Nego sam se iznervirala. Zašto? Zašto, varum? Varum znači zašto. Zašto? Zato. Zašto? Samo reci zašto. I odmah ti odgovorim da nema potrebe. Što si mi rekao, Majne Šaci, pa razumanci. Majne Šaci je moje srce, kao bivša moja srce. Razumiješ, bivša moja ljubav. Manje Šaci, šta znači Manje Šaci? Znam ja što znači, ali to mi to govoriš. Je to loše nešto, Manje Šaci? Da me ne brige gdje su tvoje bare. A to ti je pjesma, u mojoj pjesmu, znaš, sjećaš ono, Manje Šaci. Sjećam, znaš, da mi ti to brige, provokaciješ me. Pa ti si me zajebavala. Kakva provokacija, što pomišljaš da su samo o parama, što ti je toliko to u glavi, ženo draga? Da li stvarno misliš da sam ja toliko uspješan u životu s parama, da bi ja, ne znam, ja... Jes, ali sam i znao da njega ne tražiš, vidim po tvom pogledu i po glasu, znam da te apsolutno Mensur ne zanima gdje i apsolutno sam siguran 100% da znaš da u ovom momentu Mensur nije u kuću odabranih. Znaš da nije. I što se nisi napravio lud? Pa nisam se htio napraviti lud zato što sam htio da razriješim s tobom jer sam siguran da ništa ne bi... Možda sam htjela da vidim čisto gdje si. Nema veze, ali pa čakaj, to je drugo, pošteno. I ti iskuliraš. Neću, ali hoću da te pitam i fino mi objasniš i sve super. A šta da ti objasnim? Samo mi, kako si mi tamo rekla, zašto si u stvar, kapiraš? Ja sve razumio. Ti došla ovdje i praviš lažnu fruku. Mislim, lažno, iznervirala se. Opet zbog nečeg desetog, opet prebacuješ da sam ja kriv što se iznervirala. Razumiješ? Pušim se cigara, majke mi. Krenuo sam da pušim cigaru i čujem tebe da pričaš o men i čujem 85% dezinformacija. Imam potrebu sam da dođem da kažem da ti ja nemamo uopšte nikakav problem. Sve super, sad se, samo što se nismo zagrlili. U stvari možda smo se čak onako i zagrlili u fazonu. 60, vidimo se, posle ono, čao, sve najbolje. Sve super. I jutro smo, rekla si mi čao i sve. I šta je najbolje? Pa šta je najbolje? Šta je sve najbolje? Šta je najbolje, šta ne razumijem. Tebi je najbolje da sad, da uđemo sad ti ja... Pa šta hoćeš, šta je najbolje? Šta ti misliš da je najbolje? Ja radim ono što mislim da je najbolje. I radit ću ono što ja hoću. A šta ti misliš? Ja radim što ja hoću. A šta misliš da je najbolje? Traži Mensur, šta je problem? Pa jesi mi rekla sad da nisi tražila? Pa na tebi sam rekla. I objasnila vam razlog. I objasnila ti. Šta je problem? A što ja moram tebi dobijaš? Njena, znaš koliko, 95% počnem biti siguran. Da sam radiš ovo zbog reality, a kunem? Jesi ti normalna? Ne, a ti misliš da meni treba obstanak ovdje? Ne obstanak, nego da budeš zanimljiva, kao, ne razumijem. Da ovo da budeš zanimljiva. Pa nemaš razloga. Kome može ovo da budeš zanimljiva? Pa nemaš razloga, pa ne znam. Nemaš razloga, apsolutno nikakvog. Kako da ja sad krenem udarat glavom od staklo? A evo, ja ću udarat, ako ću ne nakapiram. Evo da udaram glavom od staklo, ljudi, zbog čega udaram, pitajte me. Evo, ajde udarat. Verovatno sam ne... Prestani! Ajde udaram, ajde pusti me da udaram. Prestani! Ajde me pita, i vakši da me pita, ja ću... Verovatno sam... Miljana me iznervirala. Verovatno sam da jedan sat plakala da bi show upravila tamo u hotelu. I da li, šta plačeš? Pa, verovatno show da pravim. Šta menaš, ti imam... Šta imam ja su? Ne možeš ti biti žrtva, ti da dobiješ, ne znam šta ne možeš biti žrtva. Pa to ti kažu. Ko ni ja. Ti ja kad dobro ono najgore možemo dobiti žrtva. Voli me kure. Pa šta radiš to, šta je svrha? Će biti nešto bolje. Ajmo zajedno jaukat, ako ćeš. Ajmo se izjaukat dole kod Ponija na ekonomsku. Ajmo ozbiljno otići u ekonomsku kod Ponija i da jaučemo.
Evo, ja ću kleknit na koljena i jaukaću na sav glas. Ti me ako ćeš poljevaj vodom, a ja ću se pravdu da jaučem. Ako će biti nama bolje. Ali neće, ženo draga. Totalno praviš i se pomišljam da praviš lažnu frku. A znam da nisu u tom fazonu. A misliš ti da za to... Znam da nisu, ma naravno da ne treba meni te bilo šta treba. A ti kao ne znaš, a ti kao ne znaš da meni bilo isto šta ne treba. Kad pa kad me podjebavaš da mi treba. Ne treba ni tebi ni meni, nego pomišljam. Razumiješ? Idem na cigaru, ne mogu, nervozan sam, pušim se cigare, krenuo sam zapaliti. Razumiješ? Apsolutno nijedan razlog nemaš da plačeš što se tiče mene. Ako mene spominješ u bilo kom razlogu za plakanje, znači da foliraš ili ono što si rekla meni ili to što govoriš bilo kome od ljudi. Skroz jasno. A ako je onaj drugi razlog, tu te mog razumit, a sam ti to jutro sve neke stvari objasnio. A ako je neki treći razlog, onda opet nisi bila isti.